Hvala, u emisiji Ovo je Srbija, poštovani gledalci, vidjet ćete. Učenici nižih razreda osnovnih škola od 1. septembra u školskim klupama. Za starije đake nastava i u školi i kod kuće. Epidemiološka situacija ne dozvoljava opuštanje. Ovo su trenuci kada moramo i te kako poštovati sve mere prevencije oboljevanja i širenja COVID-19 virusne infekcije. Kakva nas berba grožđa očekuje? Očekujem dobar rod, mada ništa ne može da se kaže dok grožđe ne dođe u vinariju. Dela 26 najznačajnijih likovnih stvaralaca od večeras na Somborskom salonu 2020. Od 1. septembra važe nova pravila i za đake i za profesore, odlučio je krizni štab. Učenici od 1. do 4. razreda nastavu će pohađati u učionicama u prepodnevnoj smeni. Maksimalan broj đaka u učionici biće 15, stariji razredi će kombinovati odlazak u školu i online nastavu. Mlađi učenici će moći da imaju maksimalno 4 časa dnevno u trajanju od 30 minuta. U udaljenim planinskim selima Prokupačke opštine đaci i roditelji raduju se povratku u školske klupe jer im je online nastava zbog nedostatka interneta, mobilnog signala i čestih nestanaka struje predstavljala problem. Sa njima je razgovarala Biljana Popović. Sedmogodišnjem Vladanu iz Trnovog Laza bezbrižnu igru ove jeseni zamenit će školske obaveze. Kupio sam lanac i pribor i sveske i jedno čekam da idem u školu. Povratku u školske klupe raduje se i Nikolina, koja je prvi razred završila učeći lekcije online. Više volim da idem u školu nego da učim preko televizora, zato što je dosadno. Više u školu zabavno. Roditelje, osim posla na imanju, brinu i druge brige kada je u pitanju školovanje njihove dece. Volela bi da svoje dete krenu u školu, da upozna svoje drugare, učitelje, jer taj dan se pamti do kraja života. Lakše da idu deca u školu zato što mi ovde nemamo internet. Imamo puno stoke, ja moram da se posvetim detetu totalno. Znači, ujutru u 8 sati počinjala nastava, ja morala sam, imala sam obaveze oko stoke, oko dešava se i da ne stane struje. Iz desetak sela pod Novoradana i Sokolovice u Prokupačkoj opštini osnovnu školu pohađa 5 đaka. Nekada ih je u matičnoj školi u Kruševici bilo 700. Sa đacima u školi radi učitelj Marko Čikarić, koji svakodnevno prevali 70 km do posla i nazad. Želeo se prvo za školu, za đake, za roditelje, za meštane. Iskreno nismo se dugo videli, skoro blizu 6 meseci. I lepše je raditi uživo sa decom nego online, zato što opet deci mogu više da se posvetim. Škola za meštane ovog područja znači nadu za opstanak. Stasavaju polako nove generacije koje će se u njoj školovati. Učenici starijih razreda za sada odlaze u gradske škole, gde su im za rad dostupne i sredstva moderne komunikacije. U 7 srednjih, 5 gradskih i jednoj prigradskoj osnovnoj školi na teritoriji Užica u toku su pripreme za početak školske godine. Čiste se i dezinfikuju učionice i školski pribor, a zaposleni se upoznaju sa novim, opsežnim, preventivnim epidemiološkim merama. U osnovnoj školi Slobodan Sekulić u Krčagovu, u kojoj se uz produženi boravak i predškolski rad organizuje i obogaćeni smenski rad, pripremaju se za skori početak školske godine. U ovoj školskoj godini smo sproveli sve besprekorno. Bili su učenici smešteni po 15 učionicu. Imali smo i produženi boravak takođe gde je bilo 15 učenika i sve su mere bile organizovane kako su i preporuka je bila na rastojanju od čak i više od 2 metra. Između časova smo čistili stolove, klupe, nošene su zaštitne maske. Mi prostorno imamo mogućnost da za prihvat dece. Jedino kadrovski ćemo videti u narednom periodu kakva će biti preporuka i od strane ministarstva po pitanju same.
Idemo u Palatu Srbija, počinje konferencija za novinare. Tehnološkog razvoja, Mladen Šarčević, zamjenica direktora Instituta za javno zdravlje, doktorka Darija Kisić-Tepavčević i epidemiolog doktor Predrag Kon. Na početku ja ću zamoliti doktorku Kisić-Tepavčević da nam da pregled podataka za danas. Izvolite. Dobar dan svima. Do 15 časova u Republici Srbiji registrovano je ukupno 28.497 slučajeva COVID-19. Od našeg posljednjeg izveštavanja testirano je ukupno 8.086 osoba, od kojih je 235 bilo pozitivno na prisustvo ovoga virusa. Od početka epidemije u našoj zemlji testirano je ukupno 762.229 građana. U ovom momentu na respiratorima je ukupno 91 pacijent. Ukupan broj hospitalizovanih pacijenata u ovom momentu jeste 2.817. Nažalost, od našeg posljednjeg izveštavanja u posljednje 24 časa preminulo je još 6 osoba kao posljedica infekcije ovim virusom, što znači da je ukupan broj preminulih od početka epidemije 652. U posljednje 24 časa hospitalizovano je 203 pacijenata, a otpušteno sa bolničkog lečenja 376 osoba. Kada je u pitanju ukupan broj aktivnih slučajeva koji uključuje sve laboratorijski potvrđene slučajeve u ovom momentu, uključujući one koje se nalaze u bolnici kao i one koje se nalaze na kućnom lečenju, u ovom momentu ukupan broj aktivnih slučajeva jeste 8.799. Ukupan broj osoba koje su izlečene od COVID-19 od početka epidemije u našoj zemlji jeste 18.965. Kada su u pitanju hospitalizovane osobe, u kliničko-bolničkom centru dr. Dragiša Mišović u ovom momentu hospitalizovano je 7 dece i 5 majki, a na ginekologiji i akušerstvu se trenutno nalazi 5 trudnica koje su pozitivne na prisustvo ovoga virusa. U kliničkom centru Niš u starom delu hospitalizovano je 1 dete, a u kliničko-bolničkom centru Šabac takođe hospitalizovano je 1 dete. Kada je u pitanju distribucija osoba kod kojih je potvrđeno prisustvo ovoga virusa na današnji dan, najveći broj laboratorijski potvrđenih osoba je sa područja našeg glavnog grada, sa područja grada Beograda, zatim iz Novog Sada, a u toku današnjeg dana primetili smo i blaži skok u povećanju broja obolih na području grada Kikinde. Hvala, doktorka. Zamolit ću sada ministra Mladena Šarčevića da nam predstavi informacije u vezi sa početkom nove školske godine za osnovnu i srednju školu. Izvolite, ministre. Dobar dan, poštovanje svima. Ja mislim da već jedno mjesec dana mi nekako javnosti i ministarstva pokušavamo da kažemo koji su sve mogući vidovi ostvarivanja nastave. Naravno, uvek kažemo da to zavisi od trenutnog stanja zdravlja nacije, što i sada zavisi. I što je 1. septembar još dovoljno daleko da bi se videlo da li će se moći po ovom modelu da radi. Ono što izvesno znamo i od čega smo pošli, a to je da ne očekujemo znači, nekako vanredno stanje. Jer u tom vanrednom stanju znate da smo u onom prvom piku imali obavezu da jedan od roditelja dece starosti do 12 godina bude kod kuće sa decom. Kako je taj prvi pik završen i kako smo u tom scenariju nastavu imali isključivo na daljinu, što je svakako dobro bilo u odnosu da nema ništa, ali je to najlošiji model koji možemo da ponudimo u kompletu. Tragajući za boljim modelima, očekivali smo da stanje se popravlja. I što kaže da ima sreće i da se ovo nastavi ovako i da se bude znači, oprezan i disciplinovan, znači po svim tim uslovima onda možemo da govorimo o nekim drugim modelima rada. Istražujući koliko to roditelja ne može da ostavi dete kući, jer nema ni dedu, ni babu, niti su dede i baba mogućnosti, niti
jedan ne radi, niti poslodavac može da pusti nekog od roditelja da radi online. Znači, došli smo da je to negde preko 22% roditelja uzrasta dece do 12 godina. Što je već sasvim dovoljna razlog da se pokrene taj mehanizam da mlađi osnovci na neki način treba da krenu na nastavu. Analizirajući rad mnogih evropskih zemalja ili ministarstava, i mogu odmah da vam kažem da je u toku u mnogim državama tek razmatranja koji modeli mogu da budu. Mi smo ovo mogli brzo da pokrenemo jer smo imali puno scenarija spremnih i sada predlažemo jedan od scenarija koji recimo može da zadovolji više interesa i zaposlenih u prosveti i učenika, roditelja i ukupnog društva. Jedan od modela je da se od prvog do četvrtog, znači, nastava odvija u školama, s tim što moramo da smanjimo broj učenika, jer standardi prostora diktiraju da bi dobili onu poželjnu kvadraturu 4 kvadrata po osobi, čak je to za odrasla osoba, ali idemo na to da je zaista to komotna kvadratura. U sve mere, znači, koje će dati kolege, pre svega iz dela kriznog štaba koji se bavi zdravstvenim pitanjima, znači, svakako da moramo u većem broju ustanova da podelimo ta odeljenja na bar dva. Analizirajući i veličine odeljenja, u Srbiji imate razne regije. Znači, u okviru 17 školskih uprava imamo u 1192 osnovne škole, 543 škole ili 45% koje ne moraju da se dele. Znači, jednostavno, broj đaka je toliki da zadovoljava ovaj standard o kojem govorimo. Ovaj broj od 55% i dalje nije konačan broj, jer mi uputstvo stručno, tek posle ovo današnje konferencije i današnjeg kriznog štaba, prethodnog razgovora, prošle nedelje, znači ovo temeljno radimo, i to mnogo ljudi, vidjet ćemo da je taj broj i manji. Šta je još razlog? Pa pokušat ćemo da, naravno, izmeštanjem klupa, stolice, učionica, stvaranjem onog idealnog prostora za život i rad dece u ustanovi zatvorenom prostoru. Imamo razne prostorije u školi, tipa male sale, trpezari i ostalo, koje mogu da se pretvore u radni prostor. I time još jedan broj ustanova može da ovu formulu broja đaka, da li će ih deliti ili ne, smanji. Takođe, ono što je jako važno, morali smo da se rukovodimo i radnom listom zaposlenih. Jer to je ono što je, nije samo problem sindikata, to je problem valjda i ministarstva i direktora škole, svi koji organizuju rad. Sve to mora da bude na osnovu pozitivnih zakonskih propisa. Prvi i glavni zakon koji sve nas obavezuje, i vas i nas, je zakon o radu i 4-časovna radna nedelja. U prosveti je to i zakon o sistemu obrazovanja i vaspitanja koji uvodi već decenijama takozvani pravilnik o pedagoškoj normi. Znači, nastavnik ne može da ima više od 24 časa neposrednog rada sa učenicima. U drugoj strukturi ima 10 sati pripreme za rad, ovo su opšta načela poznata decenijama, i 6 sati ostali poslova. Jako je važno šta čini tu strukturu rada, jer od toga šta se radi uživo, a šta se radi online, zavisi opterećenje zaposlenog. Ako uzmemo u obzir da će časovi trajati u školama 30 minuta, znači samo glavni deo časa, naravno da je razlog taj što ne znamo od 1. septembra do tamo nekog kraja juna, da li će to biti smanjenje žarišta ili će to nekada buktiti kao neki pikovi ili već šta može se desiti. Znači, mi imamo opciju da se sve radi na daljinu, kao što je bilo u onom prvom piku. Ali pokušat ćemo, ako sve bude kako valja, da pružimo deci mnogo bolje pedagoške šanse, što svakako, reći ćemo, mislim da je to osnovni princip, ja 40 godina radim, pa mislim da sa mnom svi pedagozi dele ovo mišljenje, najlošiji model je nastava na daljinu bez fizičkog kontakta. Najbolji model je, naravno, one koje imamo kad su škole redovno u radu. Sve prelazne rešenja koje možemo da ostvarimo su bolje nego da ide samo na daljinu. I princip je prioriteta. Prioritet od prvog do četvrtog smo rekli i tu idemo da se dele na dve grupe. Prva grupa će početi jednog odeljenja da radi od 8, u ciklusima od po 30 minuta, pauzama od po 5 minuta, jedan odmor od 15 i pauzom od 20 minuta između tog prvog bloka. U drugom bloku radi druga grupa, znači, deca istog odeljenja i tu nastavnik završava svoje obaveze na pola, jer ne može da ima pun kapacitet zbog opterećenja, ali ulaze profesori oni predmeta koji ovako ulaze kod učitelja, profesori engleskog jezika, spustit ćemo nastavu veština, što je zakonom predviđeno i što se radi o nekim ustanovama, muzičko, fizičko, likovnog i neke drugi stvari. Tu će biti i novi predmet, znači digitalni svet. I uglavnom sve to ide sutra u detaljnim uputstvima, zaposlenima, direktorima, stručnim saradnicima, uz ovo uputstva koje dolaze od strane štaba lekarskog dela koji se odnose na sve one druge higijenske uslove i sve one procedure vezane za boravak dece u školi. U drugom delu dana,
od 2 sata. Znači, ostavljamo te pauze da se provetri, da se sve uradi ono što je potrebno. Imamo, znači, starije osnovce. Znači, volje školi u zavisnosti od rasporeda časova. Sad su to finese. Zavisi ako imate kao direktor škole više radnika koji radi u 2 škole i možete primeniti sistem da idu 5. i 6. u tom jednom bloku u toku celog dana i veći fond časova imaju, ili da to delite po vertikali od 5. do 8. To već škola bira model prema svojim nekim osobenostima. To direktori škola odlično znaju, dobit će i detaljna uputstva. Petaci, šestaci i sedmaci će imati po 5 časova. U septembru gledat ćemo da, znači, osmaci imaju naravno 6 i zbog pripreme i svega onoga što njima kasnije sledi, i modifikovat ćemo taj raspored naravno tako što ćemo na nedeljnom nivou dobijati izveštaje od ustanova preko školskih uprava, praviti dodatne modele, menjati ono što je potrebno i prilagođavati. Ono što je možda novina i što smo rekli već u javnosti se čulo, imamo i priliku da roditeljima koji imaju objektivne strahove da decu puste u školu, da li je to 5., 7. razred, bilo koji, mi preporučujemo svakako prvacima, pa čak i do 4. da što više idu u redovnu nastavu i zbog socijalizacije dece i prilagođavanja na školsku sredinu, što je neminovan proces. Ovaj 5. razred takođe preporuči prelazak na predmetnu nastavu. Ali ako ste imali u kući neko koji bi ozbiljno bolestan ili preminuo, znači mi nećemo praviti pitanje da se roditelji opredeli u toku septembra, naglašavam, da mogu da prati isključivo online. U slučaju da dete treba da dobije ocene, zakazuje se dolazak, postojeće bar neke kancelarije i još jedna prostorija, ne samo za izolaciju dece ako primetimo simptome, nego i da ti procesi odgovaranja za ocenu mogu da se odvijaju. Nećemo uništiti ono što smo u prvom piku uradili, a to je to formativno ocenjivanje o kojem smo dosta govorili, ali ćemo se ovog puta isključivo više zadržavati na sumativnom, ono što imaju više poverenja nastavnici i roditelji dok se ova konstrukcija ne izradi. Neće biti kabinetske nastave i nema šetenja po školi u smislu od kabineta do kabineta. Znači, bit će u svojim prostorijama, čućete i od lekara, gledat ćemo da tačan broj grupa, dece i kohorta budu orijentisani na određene sanitarne čvorove, da određeni predmeti ne mogu da se rade na način kako je rađeno, tipa hor bez maske, izbacivanje puno pljuvačke ili aerosola u vazduh, fizičko na neki način da je distanca. Više će fizičko, kao što znate, u reformskom delu i fizičko i zdravstveno vaspitanje. I već od 1. septembra je plan da se jako mnogo govori o samoj epidemiji. Početni časovi, razredni časovi, uopšte, znači, u samoj školi više ljudi će se time baviti. Roditelji će imati sa svojim raznim starešima online kontakte, s tim što smo u predlogu omogućili da se 31. to je ponedeljak, znači u popodnevnim satima, pojave na kratko u razmacima i u većim prostorijama ili napolju roditelji učenika 1. osnovne, 5. osnovne i 1. srednje. Oni moraju da se upoznaju sa svojim starešinama, da razmene mailove i sve ono drugo što im bude kasnije trebalo. Ima tu niz detalja, ali da se vratimo na to da će od 5. do 8. imati intenzivno dan, jedan online, drugi dan je uživo. Srednja škola, znači, takođe može da uradi nekoliko modela, ali osnovni model da rade nedeljno. Po vertikali, da će da rade od 1. do 4. jedna grupa ili će deliti opet po raznim grupama, zavisi od programa. Jer nije isto dalje gimnazija i dalje srednja stručna škola. 15 područja rada imaju srednje stručne škole, imamo dualne modele i tu sada ide jedan složeniji proces koliko poslodavac može da omogući prakse. Koliko je poljoprivredne školi radeći napolju praksu omogućeno da to rade dobro, koliko nije nekim drugim strukama. Svakako nećemo decu medicinske škola terati nigde da idu u praksu, sem ono što imaju u kabinetima škole. I niz detalja tu ide. Tako da su fondovi časova dovoljno veliki. Na TV kanalima sa RTS-om i dalje imamo taj osnovni ugovor, vratno ćemo još ga širiti sa možda drugim emiterima, jer imamo dosta ponuda, a to je da će, znači, pošto mali idu u školu prepodne, znači od 5. do 8. imati online nastavu u prepodnevnim satima, a popodne će biti nastava srednje škole, opšteobrazovni predmeti koji su isti za gimnaziju i za srednje stručne škole. RTS Planeta će biti potpuno dostupna da se svi sadržaj od 1. osnovne škole i preškolskog uzrasta, onog obaveznog pripremnog programa, do 4. godine srednje škole ponovo tamo nalaze. I ono što je nedostatak ovog modela rada jeste skraćeni čas, koji će roditelji moći popodne da premotaju da s decom da pogledaju, ali je prednost što će moći deca mnogo toga da sa nastavnikom već sutradan vide i da utvrde šta nisu mogli da uradi i da propuste. Ima mnogo toga još, ja mislim da je ovo za početak dovoljno. Hvala i vama, ministre. Kolege, možemo da počnemo sa pitanjima. Idemo, izvolite, portal Srbija danas. Dobar
dan, Milica Tomić, portal Srbija danas. Imam dva pitanja. Da li smo u pregovorima možda sa kompanijom u Rusiji koja je prva registrovala vakcinu protiv koronavirusa? To je prvo pitanje. I drugo pitanje, da li je obavezno nošenje maske za decu tokom čitavog boravka u školi? I kako je moguće održati fizičku distancu? I da li će ona deca koja ne budu nosila maske biti vraćena kući i dobijati neopravdane izostanke? Hvala. Hvala. Za ovo prvo pitanje ne znam direktan odgovor da li smo baš sa kompanijom koja je izašla sa prvom registrovanom vakcinom, ali da je govora o tome bilo, sasvim je jasno, ali vidjet ćemo u bliskoj budućnosti. Samo kao dopuna, mi vas od samog početka obaveštavamo da imamo intenzivne kontakte sa većinom proizvođača koji se u ovim momentima nalaze u završnim fazama kliničkog ispitivanja. Sa par zemalja imamo i definisane memorandume o saradnji, tako da činimo sve napore da kada se pojavi vakcina koja je bezbedna, koja je efikasna i koja će da prođe apsolutno sve potrebne procedure i u našoj agenciji za lekove i medicinska sredstva, da ćemo biti jedna od prvih zemalja kojima će ova vakcina biti dostupna. U svakom slučaju sve detaljnije informacije ćemo odmah podeliti sa vama, ali smo u toku od samog početka sa većinom kompanija koja se nalazi u završnim fazama. Što se tiče maski, to je, pretpostavljam, najznačajnije i najinteresantnije pitanje. I uopšte, kada se razmišlja o tome kako da se stvore bezbedni uslovi u školi, imamo već sada iskustva i naša ovde šta znači nošenje maski i koliko zaista to može da bude efektivno i može da dovede do smanjenja prenošenja virusa. Dakle, pre polaska u školu svaki roditelj treba da bude praktično saradnik u ovoj situaciji, da izmeri detetu temperaturu i dete sa povišenom temperaturom ili znacima respiratorne infekcije da ne šalje u školu. To je prva saradnja, najosnovnija. Kada dete dođe do škole sa roditeljem ili koga već dovodi, mora čim uđe u školu da počne da nosi masku i odlazi do svoje klupe. Pre nego što uđe u učionicu, treba da opere ruke i eventualno da se organizuje dezinfekcija ruku i odlazi do svoje klupe i preporučujemo da se nosi maska neprekidno. Jer je to najbezbednije, apsolutno najbezbednije. Ali, kad dete dođe do svoje klupe, u toku samog slušanja časa, nije to obavezno. Može da odloži masku ako je to tako doživljava ili ne znam već kako bi rekao. Mi smatramo da ovde je 2 sata ukupno nastavi, ako uzmete još odmore sve ukupno, to je svega 2,5 sata. Ne smatramo da je pametno. Mislimo da je najpametnije neprekidno se nosi maska. Ali dozvoljava se mogućnost kad je dete na svom, u svojoj klupi da odloži masku za to vreme dok sluša nastavu. Ako počne da govori, odgovara ili ga bude pitao neko, odmah je stavlja. I isto to važi kada izlazi iz učionice, bilo u hol, bilo u toalet, bilo u dvorište. Sve vreme treba da budu otvoreni prozori tokom leta i dokle god je moguće u samoj učionici. Sad govorimo prvenstveno o maskama. Dakle, to je neki ideal koji treba da se obezbedi. Ideal je da nenošenje maski, svako nenošenje maski, podrazumeva neko povećanje rizika. Najmanje je povećanje rizika kada dete sedi u svojoj klupi. Prethodno je obezbeđeno da je razređeno i da postoji distanca. Sluša nastavu i tada može da odloži masku. Normalno, ne samo ovome, nego postoji čitav niz mera, znači čišćenje tih 20 minuta koje mora da se obavi između smena, između ovih grupa što je
ministar pominjao. Dakle, tu se obezbeđuje i pranje i odgovarajući stepen čišćenja i dezinfekcija površina. Sve ostalo, uključujući fizičke aktivnosti, znači u smislu fizičkog vaspitanja, tu kolektivni sportovi ne mogu da se tolerišu. Tu će isključivo biti vežbanje na distanci. U toku, normalno govorimo, samo za period kad je virus aktivan i kad je prisutan, ako bude nekih promena, to će se svakako menjati u zavisnosti od situacije. Mi znamo da isto pevanje može da poveća izlučivanje virusa ako je neko tu zaražen slučajno. U tom smislu, prilikom muzičkog, nema pevanja u horu. Znači, to jednostavno treba potpuno izbeći. Nema skandiranja, navijanja u nekom sportu i tako dalje. To su sve stvari o kojima će se detaljno pričati u toku tih prvih dana, kada će i đacima, a bogami i nastavnicima će biti organizovan poseban webinar preko Instituta za javno zdravlje Srbije. Dakle, svako će, očekujemo tako i video priloge koji će biti emitovani preko televizije, preko javnog servisa, tako da će sve ovo što sada pričamo da se približi i deci i roditeljima, pa i nastavnicima. Istovremeno, takve vrste priloga treba i u školi da na video, gde god je moguće kroz video priloge staviti da može da se prati. Dakle, ovde postoji niz pitanja. Rizik polaska u školu je nešto što treba maksimalno smanjiti. Maksimalno smanjenje rizika je neprekidno nošenje maske. Ako roditelji uspeju svoju decu da pripreme za to, bolje jeste. Ako se vidi da neko je posebno uznemiren zbog toga, postoji znači i neki period kad može da skine tu masku i mislim da smo našli neki balans u ovom trenutku za sam start. Ima još sigurno niz stvari, imat ćete vi niz pitanja. U svakom slučaju prilog je tu. Izvolite dalje. Mladene, televizija N1, izvolite. Dobar dan, Mladen Savatović, N1 televizija. Imam pitanje za ministra Šarčevića. Prvo, kako će se organizovati predavanja na fakultetima? To niste spomenuli. Zatim za doktorku Kisić-Tepavčević i doktora Kona. Predsednik Aleksandar Vučić rekao je da će srpski stručni timovi određivati bezbednost ruske vakcine. Šta su kriterijumi? Da li će je lekari i kako će je testirati? Kada možemo da je očekujemo? I treće pitanje odnosi se na nošenje maski. Ko je zadužen da kažnjava za nenošenje maski, pošto sanitarna inspekcija kaže da može da kažnjava isključivo pravna lica, dok komunalna inspekcija kaže da oni mogu samo da upozoravaju građane, ali da ne mogu da ih kažnjavaju. Hvala. Hvala. Evo, ja ću prvi. Malo pre bilo pitanje oko kazni za nenošenje u školi. To je bar lako. Ne, ali koleginica je pitala, šalim se, vratit ću se. Naravno da postoji ono kod male dece potreba da im ponavljate, takvi su. I da mu ponavljate dok ne nauči. Onda kad dobro nauči, oni ju pominju po kući. Znate, to je jako dobar primer. I stvarno je prosto kao on u pravu kad kaže da to roditelji sad moraju budu s nama najbolji saveznici. Jer ako ne budemo to sve radili, vraćamo se opet na televizor i na potpunu izolaciju. Mislim da to nije odrastanje dece ni sve ono drugo što ne želimo. Tako da, ako neko namerno, da kažem, iza se magupira, pa to svesno radi, bude opomenut. Par puta bude i ukoren. Bude i isključen. Znači, mi imamo sada vanrednu situaciju, pa možemo i da neke mere pojačamo disciplinske. Namerno nismo pričali o radu fakulteta iz razloga što to ostavljamo za sledeću nedelju. Uveliko se radi. Mi smo održali ministarstvo sastanke sa predstavnicima KONUS-a i KAS-a. Oni su sad ljudi na kolektivnim godišnjim odmorima. I imamo sa njima živu, što kaže, komunikaciju sa mailovima i telefonom i čekamo ponekad da se definitivno dogovorimo koje sve modele ćemo da koristimo. Ono što sad možemo da kažemo, o čemu smo i danas razgovarali i prošle nedelje, to su studentski domovi
I to je situacija kada dođu sada ispiti, počinju već sad, to kaže, počinju da narasta broj studenta po domovima. Tu smo preduzeli i dodatne mere. Imaćemo do kraja nedelje, kao što u Beogradu se već zna da će biti taj neki laki COVID za studente ovde arena, a čekanje rezultata hostel u domu Lola, Kralj Aleksandar. Svi drugi univerzitetski gradovi će imati slične te situacije, tako da svi rektori sa svojim pandanima, da su to delovi ovoga medicinskog štaba, ili su to profesori sa medicinskih fakulteta ili direktori klinika, znači to ćemo javnosti dati do kraja nedelje, šta se na tom polju dešava. Studenti u domovima, i prošli put sam rekao, su najrevnosniji. Su to vredni, mladi ljudi koji su teškom mukom dobili dom zato što su i slabijeg imovnog stanja, odlično uče i moraju daju ispit za ispitom. I njima je strašno važno da polažu ispit. Tako da ćemo one kontrole koje su u domovima bile, u ovom centru, znači studentskom, još pojačati. Problem su više studenti koji žive kod roditelja, kod sami žive i tako dalje, ali oni imaju veću slobodu da više izlaze i da se druže i da se inficiraju. Kada je u pitanju onaj pravilnik o kojem smo govorili, uredba, oko polaganja ispita na daljinu, znači tu još nemamo izrađene uslove i većina, naravno, fakulteta se s time ne slaže i stav je predsjednice Konusa i rektora, kao i naš, da se radi pilot. I naši pravni timovi rade na tom pilotu, radna grupa je stvorena i mi ćemo za nekoliko dana, već idući dan, imati taj neki model, pa tamo da je to moguće u kontrolisanim uslovima. Niko ne želi da zarad neke situacije iskoristi da napravi dosta loma i loših priča vezane za akademsku čestitost. Jer to je prostor za manipulaciju velik, morate imati dobre uslove za tako nešto. Izvesno je da će vežbe biti uživo i koji vid predavanja ćemo moći da ostvarujemo, držeći se ovih procedura koje nam budu naši lekari rekli. Znači isto je distancija, veličina prostora i svega toga. Sad je koncentrisan septembar na ispitni rok. I uslove koje smo tada ono imali još u maju, najbolje smo uslove ostvarili kraj maja. Tu su i lekari koji su i profesori, pa znaju o čemu govorimo. Tako da ćemo vas informisati u detalje kad se nađemo sa predstavnicima svih rektorata i negde kad budemo idući na imali sastanke s njima. Pošto oni počinju nastav 1. oktobra, pa tu imamo distancu. A kada je u pitanju vakcinacija, pa ja mislim da jedna od najčešće ponavljenih rečenica nas koji se bavimo preventivnim granama medicine, da osim higijenski ispravne vode za piće, nijedna preventivna mera nije dala toliki doprinos čovečanstvu kao vakcinacija. Zahvaljujući vakcinaciji, mnoge bolesti su eliminisane, neke i potpuno iskorenjene. Upravo smo sada svedoci šta se dešava i kada se javi jedno zarazno oboljenje pandemijskog karaktera, kada vakcine nema. Vakcinacija je jako bitna. Vakcine, kao što smo već rekli, su nam dale ogroman doprinos, ali moramo da budemo, da nam svima bude jasno da proizvodnja vakcine ima jasno definisane faze i postupke koji su strogo kontrolisani. Prioritet jeste bezbednost i što veća efektivnost vakcine sa stvaranje što dužeg postvakcinalnog imuniteta. Mi imamo definisane sve kriterijume za kada je u pitanju primjena vakcine u našoj populaciji, definisano i zakonskim aktima. Svaka vakcina koja uđe u našu zemlju prolazi te postupke, bez obzira na sertifikate koje je dobila u zemlji proizvodnje, prolazi i kroz posebne faze u našoj agenciji za lekove i medicinska sredstva. I to je nešto što je jasno definisano. Kako za sve vakcine koje su se do sada primenjivale, koje se sada primenjuju i koje će se i u budućnosti primenjivati. Znači, tu nema nikakvih odstupaka i ono što jeste prioritet, pre svega bezbednost primene vakcine. Da, tu bi trebalo samo dodati da postoji i zakon o Agenciji za lekove i medicinska sredstva, znači pored zakona o lekovima, gde je to tačno definisano do detalja, jer vakcine su imunološki lek, tako se svrstavaju. Postoji i Agencija za lekove koja je zadužena za bezbednost vakcina u ovom konkretnom slučaju. Prema tome, kada govorimo o stručnim timovima lekara, ako govorimo o stručnim licima, to se govori o ovim licima čiji je posao to inače potpuno institucionalizovan. Nema direktne veze
ni sa pojedincima iz kriznog štaba, niti ima veze sa samim kriznim štabom. To je bitno razumeti, jer kada čitave institucije stoje iza nečeg, iza neke procene, i s druge strane registracija u jednoj zemlji apsolutno ne znači da je registrovana i u našoj zemlji. To je u skladu sa zakonom. Treba znači shvatiti da je to institucionalizovan postupak i da ništa neće da se ne bi trebalo ni na koji način da se razlikuje. Ako neka hitnost to zahteva, onda to zahteva i posebne dodatke i eventualne neke druge reakcije radi hitnosti i procene. To ćemo svakako u bliskoj budućnosti biti svedoci. Izvinite, mislim da je bilo još jedno pitanje. Da, bilo je pitanje u vezi sa kažnjavanjem za nenošenje maski. Ko je za to nadležan, pošto sanitarna inspekcija kaže da samo pravna lica kažnjavaju, a komunalna policija kaže da oni samo mogu da izreču opomene, ne mogu da kažnjavaju. Ja jednostavno da doživljam da je ovo nešto gde će uopšte biti to oko toga problema. Ako bude problema, on će se rešavati. Sigurno neće sanitarna inspekcija da ulazi u škole, ali postoji u ministarstvu prosvete. Ne, u škole. Pa ne, znam, ali u principu, šta znači? Deca ako ne nose maske, da li će biti kažnjeno? Ili nastavnici ako ne nose maske? Ne razumem pitanja onda. Ne, građane. Ne u školama. A, mislite za građane. Pa to je opet pitanje gde opet ja postavljam pitanje. Dakle, ne je dopušteno ako se nešto postavi da je obavezno, da se to i ne sprovodi. Pa zar nije najveća kazna za osobu koja ne nosi masku, velika verovatnoća da se razboli? Ne, mora da se kontroliše, tu ne, mora da se nađe način, nema tu opravdanja. To što nema način, ja isto kritikujem. Mladene, mislim da ćemo ovo proveriti još jednom samo oko kontrole, pa da vam javimo. Nisam sigurna da je pitanje samo za članove kriznog štaba, pa ako možemo da javimo naknadno. Hvala. Da. Izvolite, Aleksandra. Aleksandra Vasić, portal Objektiv. Imam nekoliko pitanja za ministra Šarčevića. Prvo, da li će roditelji moći sami da biraju da li će njihovo dete pratiti nastavu samo online iz nekog njihovog ličnog straha ili prosto zdravstvenog stanja članova porodice? Drugo, da li će detetu biti potrebno lekarsko opravdanje kada ne idu u školu, recimo kija, kašlje, ako je u pitanju dan dva? I treće, ako biste mogli da nam pojasnite, naročito kad su u pitanju deca u nižim razredima osnovnih škola, na koji način će da bude samo 15 đaka u učionici? Da li se oni dele na grupe? Da li to znači da ćemo imati po dva učitelja, jedan za grupu koja radi od kuće? Ako ne, da li će taj jedan učitelj raditi dve smene? A ako nije ni tako, prosto da li, prosto šta to znači? Da li će đaci gubiti deo školskog programa ili ne? Ajde, krenemo od ovoga poslednjeg, pošto to mora da radite u školi da bi razumeli taj mehanizam. Odeljenja se formiraju prema broju učenika i finansiranje je tako. I određuju zaposleni. Ta struktura postoji godinama. Fakulteti se finansiraju prema broju studenata. Tamo je to jedna druga struktura. Možete imati i 100-200 studenta u amfiteatru. Obično su odeljenja u osnovnoj školi zbog nataliteta manja, ali nisu mala po 15 đaka. Znači, standardi prostora, kada su pravljeni, pravljeni su prema veličini odeljenja. Znači, da bi učenik imao ovu kvadraturu, ne zbog ove situacije, nego uopšte zbog svog normalnog razvitka i zbog higijenskih uslova, znači, ti standardi postoje decenijama. Tako da su nama standardne učionice od 60 do 80, 90 kvadrata čak. Imajući to u vidu, mi čak nismo rekli školama, pa u redu je, ne morate ni nadeliti, imate dovoljno kvadrature. Ali, ako imate u školi, znači ima ovde sad varijacija miliona, ako imate 80 kvadrata učionice, imate odeljenje od 19 đaka, pa vi ga ne delite. Obično škole, zbog zaposlenosti i sindikalnih potreba, gledaju da iskoriste formulu da imaju što manje dece u odeljenju. To je češće 23, 4, 5 nego što je to 30. I to je otprilike neki prosjek će biti 12, 13. Po meni, po nekim mom iskustvima i merenjima. E sada, ne znači da će da dva nastavnika rade. Prvo, ih nemamo toliko na tržištu, drugo, nemamo ni budžet za to. Treće, niko to ne radi u Evropi, pa što bi mi bili neki genijalci koji bi to izmislili. Malo pre sam pomenuo,
na početku obraćanja da postoji zakon o pedagoškom radu koji je usklađen sa zakonom o sistemu obrazovanja i vaspitanja, ZOS-ovim, koji je lex specialis i koji je usaglašen sa zakonom o radu. Znači, svaki zaposleni u prosveti koji drži nastavu ima godišnju normu rada, koja je 1760 sati i to skoro niko ne ostvari. Kad govorimo o nedeljnoj normi, to je neka idealna radna nedelja kad je nastava. To je samo 34 do 36 nedelja, zavisi koja godina. Imate inače 52 nedelje, bez odmora 44 radne. Imate 9 nedelja kad nemate nastavu, a radite, u stvari morate raditi svi 4 sati. Sve to da zanemarimo, govorimo o onoj tipičnoj nekoj normalnoj radnoj nedelji i ona se oslanja na pedagoški princip rada u tri strukture. Jedan je prvi 24 časa neposrednog rada sa učenicima, to zna svaki nastavnik. Svaki godine dobija rešenje, radnu listu koja je ispunjena upravo na taj način. Sledeća struktura je priprema za nastavu, ona je 10 sati i 6 sati su ostali poslovi. Ostali poslovi, to da znate, većinom će biti online, stručno usavršavanje. Pa mi celo leto radimo online usavršavanje sa Zavodom za unapređivanje. Tek da pomenemo ovde, on skupuje, jer ovo je bitno za roditelje, reforma obrazovanja u Srbiji traje pod ovim okolnostima. Nama su nastavnici 25.000 obučeni u toku leta, većinom online, da možemo da idemo reformski treći razred i sedmi razred osnovne škole, su oni na redu i treći gimnazije. Posebno imamo novi predmet digitalni svet, znači apsolutno u kontinuitetu idu znači, upravo ovi vidovi usavršavanja. Saradnja sa roditeljima je sad, koji će uglavnom biti preko elektronskog dnevnika i online, zato su bitni mailovi. I meri se svaka stavka, mi ćemo negde pozvati ljudi iz sindikata da sednemo od ponedeljka, da ovo sve što smo čekali da se kaže, da može ovako, da razradimo u sitna crevca. Ali poštujemo sve ono što zakon kaže. Što će reći, snimaju se časovi, to sam zaboravio da kaže. I uveliko mi ćemo imati već ubrzo ceo septembar snimljen. Imamo od pola marta pa nadalje sve snimljeno. Od osnovne škole, zaključno sa svim vidovima srednjih škola i dualnim i gimnazijama i ostalo. Jedan od studija možete obići na sajmu, sa RTS-om. Mnogi studije se nalaze sa onim softverima koji smo dobili od UNICEF-a, koji su ugrađeni u laptopovi, podeljene nastavnice koje snimaju od kuće. Ne znam, geografiju već snimili su do nove godine i još neke predmete za gimnaziju. Zavisi kojim tempom ljudi odrede. Znači, nastavnik koji radi, znači, nije isto da li od prvog do četvrtog, od petog do osmog ili od prvog do četvrtog srednje. Ovi koji su od petog do osmog, oni će raditi trećinu manje vremena u školi. I niko im to nije smanjio platu zbog toga. Razumete? Oni imaju prostor da mnoge stvari, zadatke i ostalo postave na neku biranu platformu, a nudimo dosta besplatnih platformi, i da održavaju sadnju sotnjima. Ali ne moraju da drže časove, kao što su morali u vreme one prvog pika pandemije. Razumete? Onda su oni držali maltene čitave časove, iako je tada bilo na TV-u. To je ono što ljude zbunjuje. Znači, ne može istovremeno nastavnik da radi u učionici, da ode kuće da radi na platformi i da još neki treći snima na TV-u. Znači, platforma sad izlazi iz priče, ona je rezerva. I služi samo za neke svrhe. Izborni program i gimnazije su u fondu časova nastavnika i oni mogu da idu preko platforme online. Kada je u pitanju snimanje, znači, usaglašeno je ono što se radi uživo sa onim što se radi na TV-u. Znači, zato časovi traju toliko, jer ne možemo da krenemo u 5 ujutru da emitujemo, ne bi završili do ponoći. Zato je sve sinhronizovano ono što se radi preko ovih gotovih časova i preko onog što se radi u školi. Ne kaže niko da je idealno, ali bolje nego što smo imali u prvom piku. Idealno će biti kad nestane pandemija, možda se vratimo redovno u škole. Ovo je samo jedan veliki pokušaj, borba i dobra organizacija da se sve ovo usladi. Znači, nastavnici, ponavljam, od prvo do četvrto nisu opterećeni, jer njima u tim ulaze profesori drugih predmeta, koji obično sa detetom u prvom, drugom, trećem, četvrtom rade profesionalni jezik. Zakonske dozvole se spušte profesori koji drže predmete koje mi zovemo veštinama. Muzičko, likovno, fizičko, tu su profesori koji drže građansko, koji drže veronauku, tako dalje. Oni dopunjavaju te fondove. Tako da tim balansom koji se radi u radnoj listi učitelja, koji će u suštini jedino imati punu normu koju će ostvariti u školi, onako vidljivo. A ostali će imati normu negde dve trećine vidljivo, ali će sigurno raditi još sa svojim đacima i preko platforme neke stvari. Tako da je tu finesa, znači ova tehnologija nastave to diktira, govori. Za vašu informaciju, recimo, deca bilo kog profila srednje stručne škole imaju praktični deo. Znači, oni će imati potpuno drugu organizaciju rada. Znači, oni imaju teoretski deo i na televiziji i ne samo opšte obrazovni predmete, nego i najvažniji stručni predmet. Znači, jako velik posao se iza leđa radi još 2-3 meseca unazad. I radi se i avgust. Tako da mi pokušamo da uhvatimo najbolje moguću strukturu datim okolnostima da bi što više zašli u susret našim učenicima, roditeljima, neopterećujući nastavnike. I bilo je drugi pitanje, izvinjam se. Jeste,
da li će roditelji lekari, moći? Vidite, mi ćemo imati ovde uputstvo koje čekamo, jer imat ćemo nestandardne stvari. Ono što je profesor Kon rekao, da ne šalju decu ako imaju kijavicu neke obične stvari, tu tražimo da se to roditelji, što kaže, malo bolje angažuju. Drugo, mi imamo dispanzere, kao da je normalno, mi ćemo sve to reagovati, imamo tu sobu za izolaciju. Opravdanje u ovim uslovima ne treba, jer idemo zaista na svest, jer ako smo izjednačili da mogu da biram, da radim od kuće, ceo septembar, nismo rekli celu školsku godinu, pratit ćemo. Znači, mogli smo to 3 meseca, pa možemo i sada. Možemo u srednjoj školi pola-pola ili u osnovnom starijim razredima dan za dan. Tako da je to po meni apsolutno legalno. I naravno da bira roditelj. Daću vam samo jedan primer. Kada je počinjala pandemija, ko smo svi bili još u strahu i ne znajući šta nas čeka, sad smo već dosta mudri, pa znamo neke stvari. Bilo je pokušaja da deca duže ostanu u školama. Takav je stav bio. I nas svih. Međutim, vjerojatno da bi se prevali da smo taj stav držali dugo. Ili bi bili Šveđani, ne znam. Ali je poenta u tome da je tada 80% roditelja iz dana u dan smanjivalo dolaz deca u školu. U školi je bilo 10-20% deca. Počete da kaznite celu Srbiju. Znači, to se ne radi. Ide se na svest, jer ako je roditelj najveći prijatelj svog deteta, pa njemu valjda ministar i direktor i profesor veći. Tako da, šta ostaje? Ostaje da će taj isti učenik morati odgovara. Znači, mi ulazimo u državnu maturu 22. godine. Nema poklanja ocena, nema svega onoga što smo naučili. Ali ovde, znači, mislim da je uloga roditelja i dalje velika. Relaksirat će se dosta, odnosno na onaj prvi period. Ali će i dalje morati da iskoriste ono sve što mogu deca da urade popodne i da pogledaju malo više. Tako da idemo apsolutno na svest, a ja ne vidim da bi iko drugi mogao da bude neko ko ispita tog roditelja da smeš ili ne smeš. Ali ćemo imati živi kontakt ako reši da kaže ok, sva deca krenula, idemo. I mora da najavi. Mora da ima da će da poremeti grupe i sve drugo. Tako da kažem, nedeljno pratimo ceo paket koji sutra ide u škole. Svima. Znači, danas otiše načelnicima školske uprava, za direktore, za sve žive. Ima, sadrži te izveštaje obrazaca preko kojih mi možemo to detaljno da pratimo. Ono što isto bitno da znate, pokrivenost TV kanalima nacionalne televizije je 99,5%. I imamo opet priliku da pomognemo deci iz romske populacije preko Evropske komisije, dobit ćemo oko 2400 tableta. Tu nabavku radi UNICEF. Dobili smo isto od nekih IPA koje nisu potrošene drugim ministarstvima značajna sredstva, gde će biti obezbeđene 20 vozila za školske uprave, upravo za one zabiti da mogu da se odnesu materijali i da sva deca imaju određene uslove. Još ima tu nekih donacija, nekih pametnih klupa koji će se montirati isto baš u nekim najzabačenijim sredinama, gde je slab internet, koji će pojačati internet i niz drugih stvari, tako da su ove pripreme sveobuhvatne i velike. I ne znam šta ste još imali, to je to. Hvala. Izvolite dalje, Jelena, izvolite. Jelena Kikić, Newsmax Adria. Imam 2 pitanja za ministra i jedno za članove kriznog štaba. Zar nije malo previše velik teret stavljen na nastavnike, s obzirom da imaju manje od 20 dana da organizuju, da podele odeljenja, da organizuju učionice, da naprave raspore, da pripreme početak školske godine, kad počne školska godina, da predaju, komuniciraju s roditeljima, počnu da zadaju i pregledaju domaće zadatke. Previše posla za premalo ljudi, ili se varam? Pa varate se, pazite, ja radim moj posao 40 godina. Baš sam, 30 godina sam rukovodilac. I znam koliko je potrebno vremena. Mi smo našim školskim upravnim direktorima dali već dosta signala. I puno smo signala slali u javnost. Profesor Kon me nekada i hvalio, ali vratno su i misli da preterujem ako kažem. A uvek sam rekao, ako se desi da budu uslovi, da se može. Znači, da se polako pripremaju. Podela, znači, dobar direktor sada, kad ima peške se raspored časa za veliku školu, uradi za 10 dana. To znaju matematičari, svi koji rade. Znači, organizacija rada ovde nije nikakva komplikovana, jer sada vam ne pokazujem uputstva, vidite, mi smo napravili čak i modele. Znači, škole će dobiti gotove modele po kojima vidi raspored časova, ali ne želimo da im nametnemo. Znate, škola je specifičan organizam, treba da ga poznajete. Posebno što imate neke gradove gde čovjek radi u 2 grada, oni su na 10-15 km, radi u matičnoj školi, radi u istorijnim odeljenjima. Znači, moramo da organizujemo neki njihov dolazak tamo čak. A sad smo zato ta vozila obezbedili da upravo u tim delovima budemo kvalitetniji. Mi možemo da budemo lenji, bakati, kažemo, evo vam mailovi, evo vam štampan materijali i šta vam Bog da. Trudimo se da stvarno najbolje što možemo celu priču uradimo. Nastavnici prvi put imaju takvu podršku od ministarstva i škole da su skoro, što kaže, onako dobijaju sve gotovo. I dobijat će sva ta uputstva redovno i pratit ćemo izveštaj i dobijaju obuke. Sve smo to probali u ovom prvom cugu. Mnogo obuka prošlo. Sjetite se samo da smo radili nešto što je s aspekta struke skoro na granici nemogućega. To je online proba male mature na 66.000
primeraka sa malo bagovanjem interneta. On baguje dnevno, kad god padne kiša, tako? Ali mi znamo da tog tek 22. smo trebali da radimo. A da probu radimo u oktobru na 5600 uzorak. Tako da smo mnoge stvari probali i znači ostavljamo u školi, to mora shvatiti. Da ako kaže taj nastavnik, ja imam bolesnog roditelja, ja ne mogu pre podne po podne da naprave nekakve izmene. Da ako profesor drži dva predmeta, imamo nedostatak nekih nastavnika, znate, negde drže i penzioneri časove. Jer ako ode matematičar u penziju, a nemate skoro ničega, taj je najpogodniji da nastavi bar neko vreme. Tako da te specifičnosti škole ću raditi bukvalno iduće nedelje, a onda mi sa njim imamo još jednu vrstu informacije i imaju jedan ceo centar u ministarstvu u kome mogu da se jave za svaku potrebu. Tehničko pitanje, ko je zadužen da obezbedi maske za nastavnike, reću, za decu, već postali, dezinfikaciona sredstva, mislim sve što je potrebno? Maske će nabavljati roditelji, jer to igra ogromni broj, a mi smo ministarstvo koje ima, kad uzmemo studente, preškolce, osnovce, 1.600.000 puta svaki dan, to stvarno nemamo u budžetima. I to je ona preporuka koju će lekari reći, znači da par ovih masaka iz više slojeva koje se mogu da peru i ostavljaju, znači budu tu. Škole će nabaviti jednu rezervnu količinu, što valja da se ima. Ja sam poslao već uput, znači Ministarstvu državne uprave i svim lokalnim samoupravama da se sete da su oni odgovorni kad su u pitanju preškolske, osnovne i srednje škole, jer oni plaćaju materijalne troškove. I da u toku leta, i to su pisma već dobili, obezbede sve ono što im je po standardu i bilo preporučeno i što su koristili. Ministarstvo na republičkom nivou to radi za učeničke studentske domove, za studente i znači za institute. A za ovaj prosvetni deo rade lokalne samouprave. Kada su u pitanju maske, bilo koja maska je zadovoljavajuća, uključujući i pamučne, kao što vi upravo sada nosite, ali ono što je bitno da kakva god je maska, da se ona nosi ispravno, da pokriva nos, usta, bradu. O tome će biti i dodatnih edukacija u samim školama i da se skreće pažnja na pravilno nošenje maski. Znači, pamučne maske su i tekako zadovoljavajuće, one maske koje se peru, peglaju i to je ono što trebaju roditelji da obezbede deci pre nego što pođu u školu. I poslednja stvar, kakva je procedura u slučaju da se ispostavi da je đak ili nastavnik pozitivan? Da li odeljenja idu u izolaciju, da li svi idu na testiranje, kako se onda organizuje sistem? Hvala. Pa postoji jasno definisana procedura, prvo šta ukoliko se simptomi respiratorne infekcije jave tokom samog boravka u školi. Ono što je osnovno, što je već rečeno, jeste da što se nadam da inače svi radimo, da niko sa bilo kakvim simptomom bilo kakve infekcije, a u ovom slučaju akcenatne respiratorne, znači neće ići u školu, uključujući i nastavno i van nastavno osoblje koje radi u školi i učenike. To je osnovno. Ukoliko se desi da neko tokom školskih časova oseti neke od ovih simptoma, kada je u pitanju nastavno i vannastavno osoblje, što pre treba da se javi u najbližu COVID ambulantu, a kada su u pitanju učenici, da to kažu nastavniku ili učitelju koji se nalazi u tom momentu u toj učionici, i tada sa maskom koju inače nosi odlazi u sobu za izolaciju koja će da bude za takvu namenu opredeljena u svakoj školi. Pozivaju se roditelji koji ih onda odvode u najbližu COVID ambulantu. Znači, na taj način su maksimalne mere predostrožnosti preduzete u cilju širenja infekcije. Sprečavanje širenja infekcije. Ukoliko se ispostavi da je neko od đaka ili nastavnika pozitivan na prisustvo ovoga virusa, onda se naravno to prijavljuje nadležnom zavodu i institutu za javno zdravlje, koji dalje sprovodi epidemiološka istraživanja i u skladu sa tim i odgovarajuće mere i postupke, ali ono što jeste suština da se poštuju sve mere, što smo već rekli, fizička distanca, nošenje maske, koji i inače, pod pretpostavkom da se tu nalazi neko od asimptomatskih nosioca infekcije, maksimalno smanjuje rizik. Ali u tom razredu, u tom odeljenju će se raditi i
epidemiološki nadzor kao posebna mera predostrožnosti u slučaju pojave simptoma u periodu maksimalne inkubacije od tog momenta. Ako dozvoljavate malo pre, da vam samo dopunu dam ovog pitanja, rasporedi časova koji se upućuju kao deo uputstva su uglavnom okvirni, ali u najvećoj meri bi volio da se pridržavaju. Sve škole mogu da menjaju zbog specifičnosti rada nastavnika da zamene prvi za pet ili tako dalje, ali se moraju da prate na dnevnom, nedeljnom nivou. U prvom piku pandemije je bilo priča, nastava se prikazuje ono što su deca već učila, nisu učila. Morate imati u vidu da u martu mesecu su raspusti zimski bili drugačiji u Vojvodini i u drugom delu Srbije. Te se nisu gađali, u nekom trenutku to je bilo nije bilo sinhronizovano, a onda je uhvatilo ritam. Sada je 1. septembar, sve počinje isto. Nastavni plan i program radi Zavod za unapređivanje. Znači, ne ministarstvo. Druga stvar, udžbenici su različiti. Imate razne izdavače. Onda neko kaže, opredio nešto što nije udžbeniku. Ne, nego na drugi način. Udžbenik je dodato pomoćno sredstvo. Plan i program se ostvaruje jedinstveno na teritoriji Srbije i tu nema zabune. Ako neki od nastavnika bude tog dana, nešto je nisponjeno, bolestan mu roditelj, ne mora da bude bolestan ili ima neku obavezu, pa ga u školi stručno zamene. To dete koje je gledalo na TV-u dobit će informaciju od razne starešine da su to radili, da može da odgleda, pa će da ponove. Da ne bude opet nešto preskaču i ne rade po redu. To su već individualni slučajevi. Tako da ne bi bilo zabune, svi rasporedi časova koji su ponuđeni školama su sinhronizovani sa emitovanjem TV kanalima. Mi možemo eventualno da najavimo ranije, ako dođe do neke promene, da neke generacije stavimo pre ili drugi ciklus, da kažemo da se onda prebacuje emitovanje tih i tih programa na neki od drugih načina. Podela odeljenja, znate kako, ovde ne pravite novo odeljenje, pa uzimate u obzir sve sposobnosti dece, pol i sve drugo. Ovde se zadržavaju sva svojstva dve grupe koje mogu da budu jednačene. To će školski stručni saradnik sa raznim strešnjama da uradi za par sati, tako da to nije sporno. Hvala kolege, da li imamo još pitanja? Ukoliko nema, ja se zahvaljujem ministru Šarčeviću, doktorki Kisić-Tepavčević i doktoru Predragu Konu. Hvala i vama, drage kolege. Ovim je današnja konferencija za medije završena, a sledeća konferencija medicinskog kriznog štaba će biti u petak u 15 časova ovde u Palati Srbije. Hvala svima. Pratili ste konferenciju za medije iz Palate Srbije. Podsjetimo, u Srbiji u poslednja 24 sata COVID-19 potvrđen kod još 235 osoba od 8086 testiranih. Preminulo je 6 osoba, a na respiratorima je 91 pacijent. Broj obolelih od COVID-19 smanjuje se u celoj zemlji. Poslednjih dana manje je i pacijenata u Kliničkom centru Vojvodine. U toj ustanovi ukupno je 216 obolelih, od kojih je 13 na mehaničkoj ventilaciji, kaže za RTS direktorka Kliničkog centra doktorka Edita Stokić. U najvećoj zdravstvenoj ustanovi Vojvodine zatvorene su 3 COVID bolnice. Bez obzira na ovaj povoljan trend pada broja obolelih i hospitalizovanih u Kliničkom centru Vojvodine, ovo su trenuci kada moramo i te kako poštovati sve mere prevencije oboljevanja i širenja COVID-19 virusne infekcije. Znači, ne sme biti opuštanja, maske se i dalje moraju nositi, mora se držati odgovarajuća distanca i sprečavati okupljanje većeg broja ljudi na jednom mestu. Zbog povoljnije epidemiološke situacije, infektivna klinika u Nišu radi samo kao prijemno-trijažna ambulanta kliničkog centra. U stacionarnom delu nema pacijenata što koriste za renoviranje klinike, ali i za odmor zaposlenih koji su na udaru epidemije gotovo 6 meseci. Od 1979. godine, kada je sagrađena zgrada klinike za infektivne bolesti, osnovana 8 godina ranije, nikada ozbiljnije nije renovirana. Moramo da sredimo prvo vodovodnu kanalizacionu mrežu, jer ona je zaista vreme devastiralo. Imamo puno toaleta koji ne rade, kaplje nam na sve strane. Najvažniji su radovi na centralnom dovodu gasova, odnosno kiseonika. Sem tih mesta jedinice intenzivne nege ostalo išlo preko kiseoničnih boca koje su se unosile, iznosile, pogotovo za visok protok kiseonika brzo trošile. I to je zaista i ljude iscrpljivalo, a i ono što je, da kažem, sa stanovišta neke elementarne i pristojnosti, solidarnosti i pravde, jeste da su ti ljudi gotovo 6 meseci bez dana godišnjeg odmora.
to je jednostavno bio naš posao, kažu na klinici, ali upravi ističu i da je važno sačuvati zaposlene. Mislim da moramo naći jedan balans kako ljudi ne bi bili nezadovoljni. Nadamo se da će čitava ova situacija oko stimulacije koja je obećalo ministarstvo, da će to biti tokom ove nedelje zasluženo, završeno i da ljudi koji su zaista zaslužili, pa na kraju krajeva i tu materijalnu stimulaciju, budu nagrađeni za veliku žrtvu koju su podneli. Novac za rekonstrukciju delimično je obezbeđen iz donacija. Radiće se po etapama. Koliko će trajati rekonstrukcija, teško je predvideti, mada ovde na klinici kažu da će sve to svakako olakšati suočavanje sa virusom, o kome se, nažalost, još uvek malo zna. Iako će boce sa kiseonikom za infektivnu kliniku biti prošlost, svi su saglasni da će koronavirus još dugo diktirati i svakodnevni i život zdravstvenih ustanova. I na jugu zemlje je manje obolelih i hospitalizovanih u COVID bolnicama. U Bujanovcu i dalje na snazi vanredna situacija, obavezne su maske, fizička distanca, pijace ne rade, a ograničeno je i radno vreme ugostiteljskih objekata. Od početka epidemije u tom gradu registrovano je 170 pozitivnih na koronavirus. Ima zaraženih među medicinskim radnicima, a trenutno je najugroženiji Veliki Trnovac. 13 podloga čekamo od juče. Znači, nažalost, 14 radnika doma zdravlja su nam pozitivna, što nije dobro. Ali opet kažem, sve su malo lakše kliničke slike. Hvala Bogu, pa će i ovo da proće. Kako funkcioniše dom zdravlja ako imate toliko zaraženih? Pa dobro, mislim, imamo dobar broj radnika sad posle prijema, ono što je bilo od strane vlade Republike Srbije i ministarstva, gde smo primili 11 lekara, tako da dobro funkcionišemo. Žao nam je za ove radnike i svi smo po znak pitanja, svi smo bili u kontaktu normalno, ali šta ćemo? Borimo se. U COVID ambulantama kakav je broj pregleda? Pa u prosjeku, prošle nedelje je bilo negde oko 80-90 u prosjeku, međutim, kažem, juče je bilo 70, od toga 20, znači prvih, 50 je bilo ponovnih, što je dobar pokazatelj. Iako je na snazi vanredna situacija, broj novoobolelih i zaraženih u Vrnjačkoj banji opada. U COVID bolnici u Kraljevu nema pacijenata iz Vrnjačke banje, što je još jedan od pokazatelja da je epidemiološka situacija u ovom turističkom mestu stabilna. U Vrnjačkoj banji ima 51 zaraženo lice koronavirusom. Svi su u dobrom opštem stanju. Početkom avgusta bilo ih je 79. Od 58 PCR testova uzoraka uzetih pacijentima iz Vrnjačke banje i okoline u periodu od 3. do 10. avgusta, 47 je negativno. U Domu zdravlja ne kriju zadovoljstvo zbog tendencije pada broja obolelih i zaraženih lica. Pogotovo se to odnosi na period kada je počela letnja turistička sezona. Kao što smo mart, april i maj, kao jedna odgovorna opština, kao jedno odgovorno turističko mesto izneli, mislim da ćemo tako i u ovom trenutku izaći sa ovim brojem koji je zaista, ja kažem, nije veliki, obzirom da mi imamo i veliki broj gostiju i za sada je sve pod kontrolom. Od pet ambulanti i stanica Doma zdravlja otvoren je samo COVID centar u Novom Selu. Ostale ambulante biće otvorene u toku naredne sedmice nakon procene štaba za vanredne situacije da su bezbedne za rad i prijem pacijenata. Mi smo ih sve stavili u službu opšte medicine, inače koje pripadaju, u službi COVID ambulante, odnosno kada smo detektovali da je broj povećan javljanja pacijenata u COVID ambulanti u Novom Selu. U Vrnjačkoj banji boravi oko 6.000 gostiju. Oni uživaju u banjskim sadržajima, bezbojasni za sobstveno zdravlje, jer se turistički radnici striktno pridržavaju epidemioloških mera. Bazeni i wellness centri rade, što nije slučaj u susednim opštinama i gradovima, gde je takođe na snazi vanredna situacija. Zbog toga, pored gostiju na višednevnom letovanju u banji, ima i dosta posetilaca koji su tu zbog osveženja na bazenima u ove vrele letnje dane. Kišno proleće nije uticalo na kvalitet grožđa u Aleksandrovačkoj župi. Rod sazreva za berbu. Kakva su očekivanja, proveravala je Gorana Mladenović. Vreme velikih radova u vinogradima je prošlo. Za par nedelja do berbe ranih sorti proizvođačima ostaje da gledaju u nebo i u plodove svog rada do konačnog zrenja. Mi smo u Donjem Zleginju, u vinogradu Viteza vina, Koste Botunjca. Kosta,
Bilo je ove godine i kiše, i grada, i vetra, i sunca. Pa kako je stanje u vinogradu i stižu li plodovi za berbu? U pravu ste, čuljiva godina. Vi ste dobro kazali, ostalo je još malo do berbe. Međutim, taj period od početka sazrevanja, zrenja do same berbe je najkritičniji period za grožđe, za kvalitet grožđa, za kvalitet berbe. Jer trenutak kada grožđe skuplja šećer i kad imate klimu promenljivu sa kišom, onda je to razarajuća stvar za jedno zrno gde treba da napuni šećera, minerala i sve ono što čini bogatstvo i suštinu jednog grožđa za vrhunsko i kvalitetno vino. Vidite, ovo ovde je sasvim u redu grožđe, to je jagoda rana sorta. Naravno, sa puno muke sam ja to uspeo da izvučem od ove zaista nezgodne godine. Francuski ugledni časopis je i objavio članak o vama i tu kaže da Kosta Botunjac vadi grožđe iz mulja. Znači, to je bila najveća nevolja. Ma, slikovito jeste, naravno. Evo, pa vidite, još uvek je to. Skoro da nije bilo ovaj period u toku godine, da nije bilo tu blata, da nije bilo vlage u čokotu i tako dalje. To su neprijatelji grožđa, neverovatni. Tako da puno muke, puno rada, ali dobar vinogradar se ogleda u teškoj godini, ne u lakoj. Mi smo pre dolaska u Donje Zleginje posetili još jednog vinara i vinogradara u Gornjoj Župi. Prilično su bili povoljni uslovi za razvoj bolesti. Ko je radio dobru zaštitu pravovremenu, neće biti nikakvih problema. Očekuje se da će od sada pa nadalje biti više sunca, odnosno manje kišnih dana. Tako da, što se kvaliteta grožđa tiče, očekujem dobar rod, mada ništa ne može da se kaže dok grožđe ne dođe u vinariju. Bukvalno je tako, ali eto, nadamo se da će biti dobro. Posledice pandemije osjećaju i vinogradari. Plasman vina na tržištu je značajno slabiji, pa mnogi podrumi, posebno u velikim vinarijama, nisu ispražnjeni. To otvara mnogo pitanja u oči berbe oko otkupa i skladištenja grožđa, odnosno mladog vina. Počela je i berba aronije, koja se zbog svoje lekovitosti sve više proizvodi u našoj zemlji. Međutim, proizvođači se žale da otkupna cena pada. Porodicu Marčeta iz Žitišta nisu pokolebala tržišna kretanja, počeli su prvu berbu na svojoj parceli, a pozitivne efekte posla očekuju za nekoliko godina. Nakon tri godine od sadnje, Bojan Marčeta iz Žitišta ubira prve plodove aronije. Uverio se da ovoj biljci ne treba posebna nega, sem redovnog ručnog plevljenja trave. Samo jedna štetočina mu je pravila problem. U vreme cvetanja aroniju napada rutava buba koja se skuplja ručno da bi se izbegla upotreba hemijskih sredstava. Zbog pravilne smene kišnih i sunčanih perioda, ova godina je bila pogodna za aroniju. Parcela je oko 2000 kvadrata, 700 žbunova imamo aranije, očekujemo oko 400 do 500 kila, znači oko pola tone očekujemo u ovom prvoj godini berbe i to će se povećavati svake iz godine u godinu, gde se očekuje nekih oko 7 do 8 kila za nekih 6 godine ploda po jednom žbunu. U ovom delu Banata nema prethodnih iskustava sa aronijom na većim parcelama. U prvoj berbi porodica Marčeta i prijatelji koji im pomažu još uvek uče o ovoj biljci. Iz prvog iskustva današnjeg mislim da može 50 kila dnevno da se ubere u dve ture, znači ujutru i popodne. Stručnjaci još uvek ne vide aroniju kao profitabilnu biljnu vrstu kod nas. Da su proizvođači pod uticajem nekih marketinških kampanja i priče o izuzetnim lekovitim karakteristikama ove voćne vrste krenuli u proizvodnju i tu jedinu korist su imali prodavci sadnog materijala. U Banatu nema organizovanog otkupa aronije na veliko. Plodovi se manje koriste sveži, pa nije interesantna za pijacu. Kupci su pojedinačni, oni kojima je poznat način pripreme. Ova biljka se više gaji južno od Save i Dunava, gde postoji tradicija prerade jagodičastog voća u domaćinstvima. Procenjuje se da u Srbiji površine pod aronijom ne prelaze 100 hektara. Direktorat civilnog vazduhoplovstva Srbije predložio je da se razmotri uspostavljanje uslovno zabranjene zone iznad rejona specijalnog rezervata prirode Uvac. Ova mera je predložena da bi se sprečilo ugrožavanje zaštićenih životinskih vrsta, navodi Direktorat civilnog vazduhoplovstva.
Zavod za zaštitu prirode Srbije nedavno je saopštio da se zaštita beloglavih supova od niskih letova može postići samo zabranom letova helikoptera, osim u posebnim slučajevima. Zbog pandemije ovog leta mnogi otkrivaju nova mesta za odmor u Srbiji. U Valjevskom kraju mesta su već rezervisana i za septembar. Traži se krevet više i u seoskim domaćinstvima i na planinama. Tamo je bio Mihajlo Jeftić. Domaćinstvo Obradovića podno Divčibara svojom okolinom, gostoprimstvom i domaćom hranom već više od 10 godina privlači turiste širom Srbije. U ovoj oazi netaknute prirode, uz dve planinske reke, na manje od 2 sata vožnje od Beograda, ovog leta odmaraju i novi gosti. 4 dana ćemo ovde da provedemo. Žao nam je što ne možemo više, jer je predivno. Deca su zadovoljna i ambijentom i hranom, naravno, i svim ovim ambijentom prirodnim, sa dve reke, sa dva potoka divne i tako. Staze za šetnju, bezbedne i sve u svemu. Dolazimo ponovo vrlo brzo. Kao što vidite, stalno nešto ulažu, uvek su puni gostiju, što govori u prilog tome da ljudi polako prepoznaju potencijale ovog kraja, da prepoznaju domaćine koji su ljubazni, koji su takvi kakvi jesu i uvek se ovde vraćaju. Zbog velikog interesovanja i ljubitelja prirode, domaćinstvo Obradovića postaje atraktivna destinacija i za jednodnevne ture planinara kanjonom Crne reke i dnevni odmor u čuvenu kuhinju domaćice Milje. Popunjenost je kompletno do 15. septembra smo zauzeti. Što se tiče, nemamo neke velike kapacitete, zato smo planiramo da proširimo, a što se tiče na jednodnevnih kapaciteti su svakog vikenda popunjeni. Domaćinstvo Obradovića, uprkos proširenim kapacitetima, ne može ovog leta da ugosti sve koji bi hteli da uživaju u raznovrsnoj ponudi. Zato se i u sezoni obnavljaju pojedini sadržaj. Domaćini planiraju da, ukoliko im se omoguće sredstva iz povoljnih predpristupnih fondova, obezbede uslove za boravak još više gostiju. Meštani sela Crvene reke kod Bele Palanke imaju dugogodišnji problem sa neregulisanim koritom Nišave i Toponičke reke. Svaka veća kiša plavi dvorišta, njive i voćnjake. Zbog toga su u resornom ministarstvu uputili peticiju da se problem reši pre jeseni. 93-godišnja Ljubinka Prokić, kao najstarija meštanka Crvene reke, pokrenula je inicijativu da se problem što pre reši. Kaže da njoj u tim godinama još uvek nije teško da uradi nešto korisno, zato očekuje da će nadležni imati razumevanja i pomoći. Nišava je prepuna. Ima veliki sprud od mosta prema brzaku. Toliko mnogo nanosa ima da reka ide sad levo i desno i onda ruši obale. Mi smo veliku štetu imali od ove prošle poplave. 2 meseca smo bili u vodi. Bojimo se da se to opet ne vrati. Eto, zato tražimo da se Nišava očisti, jer prva veća voda nama će da digne podzemnu vodu i opet ćemo biti u vodi. Neregulisani tok Toponičke reke koje se spušta sa Suve planine pravi probleme gotovo celom selu. U selu ne postoje odvodni kanali i tako se sva voda mora doći ovde. Znači, ne može se to izbjeći. Ako ovde nije rešeno, sva voda ostaje tamo koja je došla. Sva voda koja dođe iz Pirota i sa Suve planine mora da prođe ovde dolje, levo. Ovuda ide prema dolje, ali dolje je prolaz. Kad se ono dolje zatvori, to je brana kao da ste vi napravili i nema šanse. To traje 10, 15 dana, 20, mesec. Prošle put, 2018. trajalo je 4 ili 6 meseci. Meštani Crvene reke uputili su peticiju u nadležnom ministarstvu i javnom preduzeću Srbija vode. Očekuju meštani pomoći lokalne samouprave, iako im je rečeno da to nije u njihovoj nadležnosti. Kažu, dobro je da sa mehanizacijom pročiste makar korita reka, kako već sa prvim jesenjim kišama opet ne bi došlo do pojava podzemnih voda. Narednim minutima o kulturi. Najposećeniji muzički festivali u našoj zemlji, Exit, Guča i drugi, zbog epidemije koronavirusa odlučeno je neće biti održani ove godine. Izostaće i druge kulturne manifestacije širom zemlje. Većina muzeja, galerija i pozorišta prilagodila je rad novim okolnostima. Predstave se igraju na otvorenim, priređuju virtuelne izložbe ili organizuju kulturni programi sa minimalnim brojem posetilaca.
Slično će biti i u Somboru. Tradicionalna revija slikarskog stvaralaštva Somborski salon 2020. počinje večeras. Biće predstavljena dela 26 likovnih umetnika iz ovog grada. Somborski salon, izložba takmičarskog karaktera koja okuplja somborske umetnike, biće održana večeras i to zbog cele situacije sa koronavirusom u nešto drugačijim uslovima. Učešće u Somborskom salonu uzimaju afirmisani somborski umetnici, kako oni profesionalni, tako i amateri. Bio je konkurs, trajao je mesec dana i nakon toga naš selektor Sava Stepanov je odabrao 26 umetnika koji će da izlažu na Somborskom salonu. Inače, moram da napomenem da je na konkursu učestvovao čak 51 umetnik, što je veoma impozantno, pogotovo obzirom na današnju situaciju i stanje u kulturi. Ovi radovi koje se trenutno kače, pošto je postavka izložbe u toku, po meni odišu i jednom veoma pozitivnom energijom, tako da sam srećna što smo dobili preporuku od Zavoda da ipak možemo pod određenim uslovima da održimo manifestaciju. Mislim da je ovo veoma značajan korak i za Sombor, i za kulturu, i za naše dragi umetnike. Izuzetno sam ponosna i nadam se da će i oni biti zadovoljni. Pobednika očekuje vredna nagrada koja se sastoji iz novčanog dela i organizacije samostalne izložbe u narednoj izlagačkoj godini. Od prošle godine bira se i pobednik publike koji će biti proglašen 28. avgusta i takođe će dobiti novčanu nagradu i samostalnu izložbu naredne godine. Dakle, večeras u 19 sati je svečano otvaranje Somborskog salona za medije i pred stručnim selektorom, a od 19.30 će izložba biti otvorena za javnost. Naravno, ove godine u nešto izmenjenoj situaciji, od 19.30 do 22 sata publika će ulaziti u grupama od po 10 ljudi uz, naravno, poštovanje svih epidemioloških mera. U Subotici je puštena u rad nova fontana u centru grada. Uz moderni vodoskok uređeno je i 3300 kvadrata trga pored gradske kuće. Klasičnu fontanu od žolne i keramike, koja nije bila u funkciji poslednjih 10 godina, zamenila je moderna parterna fontana. Mislim da je današnji događaj mnogo znači za sve nas, najviše za naše građane, i da napokon Subotica ima izgled kakav je dostojan jednog velikog grada, petog grada po veličini u Srbiji. Svaka od 77 vodenih mlaznica ima LED osvetljenje koje noću čini fontanu atraktivnijom. To je jedno moderno rešenje. U centralnom delu fontane u pet koncentričnih krugova raspoređena je 61 prskalica. Po obodu najveće koncentričnog kruga imamo 16 prskalica sa glatkim mlazom, takozvane Rainbow Jet prskalice, takođe 6 velikih žardinjera sa zelenilom, 3 bazena sa mirnom vodom. Građani koji su među prvima obišli novi gradski trg zadovoljni su učinjenim. Jako mi se sviđa, mislim, jako lepa. Pogotovo noću, kad je noć, ona buja i sve, ona koloriti, sve to je jako lepo. Tako da je divno, to bi trebalo gradu, svakako moderno je jako. Super, lepo. Svaka čast. I brzo napravljeno. Da ćemo moći da iskoristimo, da sedimo, bit će više mesta u gradu. Fascinantno je, lepše je nego prošlo ono što je bilo. Odmah po puštanju u rad, najmlađi sugrađani odabrali su parternu fontanu za novo mesto dobre letnje zabave. A kakvo nas vreme očekuje narednih dana, zna koleginica Jelena Nikolić. Sutra u većem delu naše zemlje pretežno sunčano i toplo vreme. Ujutru je u Vojvodini i ponegde moguća slaba kiša. Popodne i uveče kratkotrajni pljuskovi s grmljavinom očekuju se uglavnom u zapadnim i jugozapadnim predelima. Topli mediteranski vazduh stiže u naše krajeve, najviša dnevna temperatura do 33 stepena. Do petka u Srbiji pretežno sunčano i toplo. Za dane vikenda nestabilno promenljivo vreme, mestimično s kišom i pljuskovima. Svakoj bašti su potrebni sunce, voda i hrana da bi rasla. A da bi procvetala, potrebno je nešto više. Darežljivost i podrška prijatelja. Ovom porukom žele dobrodošlicu u Botaničkoj bašti u Kragujevcu. Prirodna oaza na samo nekoliko kilometara od grada idealno je mesto za odmor, istraživanje i zabavu.
Botanička bašta prostire se na površini od 18,6 hektara. U sastavu ima tri celine – naučno-administrativnu, ekonomsko-proizvodnu i izložbenu, koja najviše u ovim letnjim danima privlači pažnju posetilaca, a može da se vidi niz zanimljivosti. Tražimo spas od ove vrućine. U prirodi je spas. Deca ovde udišu svež vazduh, opuštena su i prosto uživamo. Kragujevčani svoju dozu mira, radosti i lepote pronalaze ovde. Posebno u baštenskim bibliotekama, kojih ima dve. U jednoj je stručna literatura, a u drugoj beletristika. Knjige samo pristižu od Kragujevačke biblioteke građana, a darivao je i rektorat. Ljudi iz grada sve više saznaju u principu da postoji botanička bašta u Kragujevcu i sve češće dolaze, a i ja često šetajući ovde sednem i pročitam nešto o botanici. Najzaslužniji za sve ovo su profesori biolozi sa Prirodno-matematičkog fakulteta. Veoma smo ponosni što smo počeli sa projektom Mini bašta, gde deca školskog i predškolskog uzrasta mogu na praktičnom primjeru da uče kako da sade i odgajaju različite povrtarske biljke. U toku je akcija Drvo znanja, prijateljstva i mira. Svako ko to želi može da posadi svoje drvo u botaničkoj bašti. Mi smo kao predstavnici RTS-a imali zvanično pravo da danas u ovom vrtu, gde će se u buduće venčavati mladi Kragujevčani, posadimo ovu ružu. A vas pozivamo sve da dođete i donesete neko lepo drvo i svi možete da imate svoje drvo u našoj botaničkoj bašti. Gledali ste emisiju Ovo je Srbija. Na programu smo i sutra oko 15 časova. Hvala vam na pažnji i doviđenja.